Da, ja sam odatle, moj pradeda je bio Čukundeda iz Podmurcenice došao, iz sela Gostilje, zaselak Trnava, pa onda Trnavci, Trnavčević i tako dalje. Prelepa je ovo zemlja zbog toga što u njoj žive divni, plemeniti ljudi. I oni nisu krivi za sve to što se dogodilo, ja sam ponavljam, kriva je eto, država koja je bila nemarna. Selo je dugo godina bilo u ovoj zemlji, jedan revir, odakle se crpla jeftina hrana za slabo plaćenu radničku klasu u gradovima i to je dovelo do opadanja dohotka i do bekstva od toga polusiromašnog života u neke gradove osvetljene, asfaltirane. Niko nije baš najbolje znašao. Ovi što su došli iz selo grada nisu se baš našli najbolje. A selo bez njih tek nije opstalo. Apsolutno, pa naravno. Došla je to jedna fizička radna snaga, neuka, neobrazivna, loše plaćena, što kažu Srbi, ne možeš ti mene toliko malo da platiš koliko ja mogu malo da ti radim. Pa su ti isti Srbi otišli u inostranstvo, gde su bili za taj rad malo bolje nagrađeni. Pa su i tamo nisu baš najbolje snašli? Nisu, ne, ne. Naša radna snaga u zemljama Evropske unije je vrlo dobro cenjena, kotirana, plaćena, ali nevolja je u tome što oni taj novac ne ulažu u proizvodnju, da se pokrene nekakav industrijski pogon u njihovom selu, da se tamo neko zaposli. A ne bi se baš ni izjasnili kao srećni? Pa ja sam uvjeren da bi se izjasnili kao srećni, ako bi, eto, ja sam to davno, ja sam 63 godine seljački novinar. I davno znam, davno za ovakve pojave. Ja sam govorio nekom gospodinu Boži Linhartu, direktoru Jugobanke, da bi ta Jugobanka morala da vodi računa o tome kako će da utroši taj teško zarađeni novac koji je iz inostranstva stigao, onaj, baš u ribarima, to se dogodilo u Jagodini. Da će da napravi neku ogradu, skupocenu, da komšija malo presvisne od zavisi i tako dalje, da napravi kuću. Jedan je tamo u selu Brestovu srušio jedan krov, pa podigo na zido da nadvisi kuću onoga čoveka koji je bio u inostranstvu. Pa ima nastavak. Jes, i tako dalje, tako dalje. Dakle, to je ono što ovog našeg jadnog, zaboravljenog čoveka niko nije uputio. Jer naš seljak, ako bi radio i živeo kao seljak u Švajcarskoj, Italiji, Austriji, tako da je mogo da živi isto kao, nema razloga da ne bude tako. Ja to sada kao predsjednik ovog pokreta Bogata Srbija samo govorim. Ako mi u ovoj Srbiji budemo radili kao što se radi u Evropskoj uniji, uključujući naše seljake, u Srbiji će se i živeti isto kao u Švajcarskoj, Austriji, Italiji i tako dalje, alpskim zemljama. Da će Bog. Moram da vam kažem da ja nisam jedina. Bog je mnogo zauzet, neće Bog dati, nego ćemo mi da se složimo. Dobro, kako god, nešto. Ja uporno udaram na nadu, pa na sve moguće nađe. E, nadi, apsolutno nade ima. Nisam vam jedina koleginica ovde večeras. Iza vas i ispred vas su studenti novinarstva, Univerziteta Megatrend i škole Oficina. Ove mlade, lepe devojke, koje u svakoj emisiji imaju priliku da postave pitanje nekom od gostiju. Jedna mi se javila u toku priloga, izvolite. Ćao, pa imam jedno pitanje za gospodina ispred mene ovde. Aha. U stvari mogu svi da odgovore, pošto vidim da gosti uglavnom naginju ka tome ili-ili, selo ili grad. Da li može da se stavi tu recimo i, pa da li može... Pa ja sam to rekao na početku. Pa dobro, ja samo da pitam, da li može recimo selo... Selo i grad, jednako ravnomjerno da se razvijaju i bit će daleko lepše za život i u gradu i u selu. Grad neće biti preopterećen, sela neće biti prazna, neće biti zapuštenih njiva, bit će dohotka, prihoda i tako dalje, u gradu će biti, znači, jeftine robe i tako dalje. Šta si te? Ajde, da te pođe. Divno, pa ja se dobila sam odgovor. Pa, to je bio odgovor na moje pitanje. Da li može, recimo, selo bez grada ili grad bez sela? Pa ćete lale da vam. E, ne, ne, još sam da dodam. Tu je za kraj. Ja znam da ne mogu bez sela nikako, ali moram da živim u gradu. Eto, kraj priče. Slušajte li ovako, koleginice. Ljubar Šumović je napisao himnu za ovaj pokret Bogata Srbija, u kome završni stih kaže: dok je sela i seljaka, Srbija će biti jaka. Eto. To je Ljubar Šumović, koji inače... Dajte nam pristupiti za vašu stranku da to odmah. Samo sekund. Nije studentkinja, ali gospodin želi da pita. Izvolite. Ja sam Boško Petrović i Srema sam. Vi ste malo pre u jednom razgovoru neovisno rekli bogata je Srbija. Hoćete mi reći razliku bogataštva, bogatosti između Srema, Bačke, Banata, znači Vojvodine i Srbije? Pa znate šta, možda se kaže da je poljoprivreda razvijenija u Vojvodini nego što je recimo južno od Save i Dunava. Ja sam, dragi moji prijatelji, upravo juče bio u Jarkovcu, pa potom sam išao u Titel i tako dalje i sreo sam čoveka, nećete verovati. Obrađuje sa sinom
živicom 5500 hektara. Zove se Milan Ćirić iz Sakuva. Dakle, to je kraj Vojvodina u kome već ima veoma imućnih, preduzimljivih ljudi koji rade nekoliko hiljada, kao što ovaj radi, zemlje, koji su to uložili bez kredita i daleko su odmakli u odnosu na ove južno od Save i Dunava, a približavaju se Evropskoj uniji, što dokazuje da i mi možemo da budemo vrlo brzo na nivou na kome se nalazi poljoprivreda u Evropskoj uniji, a to znači da imamo imućne ljude, ukoliko su školovani, opredeljeni za taj, a ne za sitni svaštarski posao, svega pomalju i tako dalje. Mi to možemo. Nema razloga da tako ne bude. Zašto nema nigde od Pomorovlja tamo do Niša do Vranja, nigde nema ovaj John Deere, ovaj traktor? John Deere, pa nema, zato što su male njive, to je mašina koja za jedan dan može da 300 hektara obradi. Pa znam.